Sa 7,6% u decembru prošle godine, inflacija je u prvom mesecu ove godine pala na 6,4%. Prema procenama Narodne banke Srbije, u februaru će biti 5,5% i nastavit će da pada. Ovo je juče saopštila guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković na predstavljanju izveštaja o inflaciji u Srbiji. I šta će ovaj pad inflacije značiti građanima, šta će njihovim budžetima, i na šta sve može da utiče pad inflacije, koliko će pitanje visine marži u trgovinskim lancima koje je pokrenula Narodna banka juče uticati na smanjenje cena pojedinih proizvoda u narednom periodu. Zbog čega u Srbiji cene određuje monopol, a ne konkurencija, i koliko ćemo još dugo po sir, prašak, sokove, mleko, gorivo ići u susedne nam Hrvatsku, Republiku Srpsku ili u Mađarsku. O ovome danas u Ranku razgovaram sa profesorom dr. Nebojšom Savićem, profesorom na FEFA univerzitetu. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. I ovo što smo juče čuli od guvernerke, jesu li dobre vesti, koliko su dobre vesti i kako da rezultate ove državne monetarne politike mi jutros približimo građanima. Ajmo redom, jesu dobre vesti? Ovo su vrlo dobre vesti, jako dobre vesti, i odmah idemo na cifre pa da objasnimo. U martu i aprilu prošle godine inflacija je bila 16,1, pa u aprilu 16,2%. Danas smo, govorimo o inflaciji koja je više nego prepolovljena. Dakle, Srbija je uspela u međuvremenu bitno da obori inflaciju, i očekujemo da će u februaru ona iznositi 5,5%. Šta to znači? To znači da i dalje imamo inflaciju, i dalje imamo rast cena, ali se on bitno usporava, i to usporenje pre svega dolazi zbog usporavanja cena s jedne strane hrane, jel tako, prehrambenih proizvoda, i s druge strane dolazi do u tom periodu je došlo i do smirivanja cene energenata. Za Srbiju možemo sada da kažemo da, pošto mi imamo kao politiku ciljenu inflaciju, dobro, inflacija treba kod nas da se vrati u koridore. Šta to znači koridore? Centralna tendencija je da inflacija bude 3%, a može da odstupa 1,5% gore i dole. Može do 4,5%. Može do 4,5%. Šta je realno očekivati? Realno očekivati da se ovih 5,5% do juna meseca ili jula, dakle do sredine godine, kažemo, obori ispod 4,5%, da se uđe u taj koridor, a da se do kraja godine dođe do 3%. Zašto je ovo bitno? Zato što treba reći da je u posljednjih 10 godina inflacija kod nas bila u proseku, kad izuzmemo ovaj period kad je bila inflacija pa 10 godina unazad, bio oko 2%. A ciljana inflacija je 3%. Znači, mi možemo krajem godine da se nađemo negde na toj centralnoj tendenciji od 3%. Zašto je 3% važno sad? Dobro. To da pitam. 3% je važno zbog toga što ekonomska teorija kaže inflacija do 3% je inflacija koja je normalna, koja se može smatrati da nema inflacije. I kada se rade međunarodna poređenja, zemlja koja ima inflaciju do 3% smatra se zemljom koja nema inflaciju. Najrazvijenije privrede idu na to da targetiraju 2%. One to mogu zato što su razvijene i što imaju razvijene kompletno tržišne strukture. Mi imamo cilj od 3% zato što imamo jedan mali buffer koji moramo da ispunjamo da bi uravnotežili neke cene koje ne odgovaraju svetskom nivou kod nas. E, dobro. I vi ste mi sad to lepo objasnili kako će ići taj trend opadanja inflacije, ali prosečan. Znači, imamo i dalje inflaciju. I dalje inflacija, i dalje ovo rast cena. Tako je. E, dobro. Ali sad gledalci koji ne gledaju kažu, kad ću ja i kako da osetim ovih 3% što profesor sad priča, a što je cilj i države, kako će on to da vidi? Kako će on to na svom budžetu da oseti? Osetit će tako što će s jedne strane, cene sporije rasti, ali će još rasti, i doći će u tu neku zonu kada će se stabilizovati, je li tako? A s druge strane, mi imamo isto takvu tendenciju da nominalno rastu i zarade, i taj rast zarada u proseku, govorimo o proseku, pokriva malo više nego pokriva, drugim rečima, realne zarade su nešto u plusu.
I sad zavisi kako će se i poslodavci i država ponašati u prethodnom periodu. Vidjet ćemo kako će završiti ova 24. Ali zaključno sa 23. mi imamo situaciju da su realne plate uglavnom održane na nivou, govorimo u proseku. Neko je prošao bolje, neko lošije. Jasno, jasno. Znači, govorimo o proseku. Postoji jedna ravnoteža. Ovo je period kad smo prošli kroz jednu ozbiljnu strukturnu promjenu, došlo je do ozbiljnog rasta cene energenata, to je nesporno, i do cena hrane. Cene hrane su kod nas rasle više nego druge cene, zato što smo mi istovremeno bili izloženi suši. I suša je izazvala rast cena poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda. Znači, tri faktora su nam uticala. Prvo, spoljni, najvažniji. Dobro, jasno. To... I koji se odrazio na energetu. Taj ne pominjem jer ga pričamo cele godine. Dve. Pa da. Dve godine. Ja sam još u 23. Dobro. I nastavlja se taj. Kad pričamo o toj prošloj godini, koliko je bilo teško ostvariti sve te zacrtane ciljeve u 23. I zbog čega je ona ocenjivana kao možda jedna od najizazovnijih u posljednje vreme? I u kom pogledu? Ovako, reći ćemo samo i nećemo se na tome zadržavati. Političke okolnosti u svetu nikad složenije. I ja mislim da to ne moramo da objašnjavamo, jer svi znamo šta se dešava u svetu. S jedne strane Ukrajina, Gaza i tako dalje. Ali sad ekonomski. E, ali samo sad kad ste to rekli, sad politički taj aspekt, ne izgleda, niti ima najave da će tu išta da se promeni. A mi opet projektujemo ekonomski bit će bolje. Kako? E, sad ćemo da objasnimo. Dakle, vratit ćemo se dve godine i godine unazad i da vidimo šta je to što se desilo. Znači, imali smo visoku inflaciju u svetu, visoku inflaciju za američke uslove u Americi, visoku inflaciju za evropske uslove u Evropi. Imali smo, to se prenelo i kod nas. Šta se u stvari desilo? Američka privreda danas ima rast od 2,5 do 3%. Mi imamo rast od 2,5%. Evropa nema rast. Projektovani rast za ovu godinu je 0,8%. Nemačka je u tehničkoj recesiji. To znači da 3, odnosno 4 kvartala unazad ima neki pad. Ne rast, nego pad. Od minus 0,2, 0,3. Ajde da kažemo, blisko je nuli, ali je minus. U minusu je. Italija je u problemu. To su dva naša najvažnija spoljno-trgovinska partnera. I mi se sad suočavamo, sad mi u tim okolnostima se suočavamo kako da obezbedimo rast. Prošlu godinu smo završili sa rastom od 2,5%. Ove zemlje su, Evropa je negde oko nule, da kažem. Dobro. Znači, to je jako dobar rezultat u datim okolnostima. Da li može da bude viša stopa rasta? Pa može, ja bih volio da je 7, ali nije realno. Šta u ovoj godini možda se desi? U ovoj godini može i radi se na tome da se pojačaju investicije i da se kroz investicije i jednim delom pojačanu potrošnju obezbedi rast od 3,5%. Znači, mi bi trebali ove godine da imamo višu stopu rasta. Gde se nalazi glavni potencijal rasta svetske privrede? U Aziji. Kina i Indija vuku rast. Za Kinu je to relativno niži rast nego ranije. Ali on još uvek 4-5,5%. Indija je još više. One vuku. I s druge strane vuče Amerika sa svojih 3%. Dobro. I mi u toj priči, Evropa stagnira, u toj priči koja je jako komplikovana i kompleksna, mi uspemo da ostvarimo i ostvarili smo 2,5, a iduće godine se nadamo 3,5 i tamo, kako se bude približavao Expo sa razvojnim projektima, ići ćemo i na 4,5 ako sve bude. Dobro, i sad kad vi pominjete, mi kažemo od 3 do 4, dajde da uzmemo da je taj vrednost tog procenta 3,5%, ali anketa Nemačkog i Švajcarskog instituta za ekonomsku politiku ukazuju da će Srbija prema projekcijama biti na sredini evropske skale rasta BDP-a od 2,5 do maksimum 3. I šta je realnije, ovo njihovo ili ovo naše? Ja mislim da je ovo naše realnije, a ja ću reći zašto. Zato što su sve projekcije koje je radila Narodna banka, i tu zaista treba to konstatovati i pohvaliti, sve projekcije koje je radila Narodna banka sa svojim timom koji tamo ima u istraživačkom centru, su se pokazale najpreciznijim. Juče je na prezentaciji izveštaja o inflaciji prezentirano
kako je ko projektovao rast unazad. I vidjeli smo, imamo znači Svjetsku banku, Međunarodni monetarni fond, nekoliko relevantnih međunarodnih institucija i prognoze naše centralne banke, naše narodne banke. I znate ko je bio najprecizniji? Centralna banka. Naša narodna banka. Da, pa bilo je jučer na konferenciji za štampu sa ciframa. Pratio sam. Tačno imate cifre po kolonama i možete da vidite. Znači, šta se tu dešava? Može da bude i nedovoljna informisanost. Logično je da je naša narodna banka najinformisanija o kretanjima u našoj privredi. Jasno. Isto tako je tačno da je narodna banka napravila ozbiljna unapređenja u metodologiji i to se vidi. I sada to imamo situaciju da su projekcije koje je radila Narodna banka bile najbliže onome što je na kraju ostvareno, a često i baš onako kako je Narodna banka rekla. Ali sad kad pominjemo Ameriku, Aziju, Indiju, Evropu i jedan jako zanimljiv podatak i kažu da će najbolje u ovoj godini da prođu Crna Gora i Island. Što? Kako? Šta? Pa ja nemam odgovor za Island. Pa znate kako? Ja sam mislim da ste reći nemate za Crnu Goru. Turizam je nešto što mi nemamo. Srbija, nažalost, nema izlaz na more. Hrvatska ima izlaz na more. Ima ozbiljne pozitivne efekte od turizma koji se meri u milijardama. U milijardama dolara. Srbija nema izlaz na more. Srbiji bi jako dobro došlo da ima izlaz na more. Ova ideja sa eventualno Solunom je dobra, jer ne treba zaboraviti da je Srbija imala svoju Solunu. Svoju Solunu. I uopšte to nije loše, čak je jako dobro. I ako se cela ta priča o razvoju infrastrukture koja se povezuje sad i sa železnicom i sa putevima i tako dalje stavi u funkciju, to će biti izvanredno. Bitno je kad gledamo razvoj, mi smo malo pregovorili rast i razvoj, pa 2,5 ove godine, pa 3,5 sljedeće, pa tamo preko 4. U razvoju je bitan kontinuitet, održivost. Da će se u nekoj godini desiti nešto zbog čega će sad Island da ima neki skok, ne znam tačno stvarno to, a Crna Gora, ja pretpostavljam turizam. Da, dobro, i ko je bio u posljednjih godina u Crnoj Gori video je koliko se dole to razvija i koliko, pogotovo je deo od Boke gore ne ličimo i ovo dole, ali više ne liči na onu Crnu Goru od pre 10 godina. Da, da. Ali i pored svega ovoga, profesore, mi imamo da naši ljudi idu u Hrvatsku, Republiku Srpsku, Mađarsku da kupuju ove osnovne potrepštine za život, od suhomesnatih proizvoda, sredstva za higijenu, šta se već mogu tamo, i tamo jeste jeftinije. I ajde, za Mađarsku nekako mi je jasno, pa ajde i Hrvatska je u Evropskoj uniji, ali kako može bude jeftinije u Republici Srpskoj nego u Srbiji? Takva poređenja su vrlo kompleksna i teško je sad odgovoriti. Ko može da ide? Ja siguran sam u svim... I to prvenstveno mislim na naše proizvode koji su tamo jeftini. Da, da. Pa na prvo što mogu da kažem, pitanje koliki su porezi. Pa, znači, šta može da pravi razliku u cenama između zemalja? Transportni troškovi, koliko treba da se roba transportuje, marže koje postoje, porezi koji postoje, ako je neki proizvod manje opterećen PDV-om. Je tako? PDV je 20% u principu, a onda tamo može da bude hrana, na primjer, da nije oporezovana. A da je ovdje oporezovana sa ne znam koliko. To može da bude jedan od razloga, a drugo, trgovina je vrlo kompleksna. Tu može da bude i vezana prodaja. Kompleksno je, moralo bi da se uđe detaljno, pojedinačno u to i to bi mogo da uradi neko ko se bavi trgovinom i da proveri tačno ako je neki domaći proizvođač da utvrdi. Ali odmah moram da kažem nešto. Svako mešanje države u poslovanje firmi je veliki rizik da to ostavi vrlo, vrlo negativne posljedice, da destimuliše privatni sektor. Dakle, jedino rešenje za to je tržišno rešenje je što jača konkurencija. A dobro, a ovo što je Narodna banka juče pokrenula pitanje razlike u cenama brojnih proizvoda i u marži, šta od toga da očekujemo? Pa ovako, da budemo precizni, ja koliko se sećam svih tih prezentacija, mislim da je
unazad pola godine ili više otprilike isto Narodna banka upozorila na ponašanje trgovinskih lanaca i bio je veliki odijum u javnosti oko toga, pri čemu mislim da je Narodna banka bila na dobrom putu, zato što su zaista marže bile problem. Ono što je novo, što je juče rečeno, to je da posle razgovora i saradnje koje je napravljeno sa velikim trgovinskim lancima, da su u stvari u centru sada vele prodaja, ne malo prodajni lanci, nego veliko prodajni lanci. A to bi sad zahtevalo da se uđe dublje u to i dobro bi bilo da se neko trgovina ili ne znam ko pozabavi tim pitanjem. Ko se nalazi u monopolskom položaju i prvo da utvrdimo da li se nalazi. Jasno. A onda ako se neko nalazi u monopolskom položaju, da se vidi šta da se radi. Dobro. E, i evo privodim ovaj razgovor kraju. Ono što nas takođe interesuje, a u duhu cele ove priče, jesu kamate, kamate na sve građane, na sve kredite u kojima su građani zaduženi. I šta sad znači najava referentne kamatne stope da se neće menjati? Šta sad sve ovo znači o čemu smo mi pričali? Hoće li neko kome je rata za stan podivljala sa prethodnih 300 na 450, pa je sad negde na 370, 60? Jel se vraća na onih 300 početnih i ako se vraća kada? To je prvo, priča o kamatnim stopama je jako kompleksna, a mi je obično posmatramo samo s jedne strane. Dakle, da razumemo finansijski sistem. Neko ima viškove, ima štednju i tu štednju stavlja u banku. Banka nema svoje pare. Banka ima pare deponenata. Dobro. Na te pare daje neku kamatu. I ima pare koje treba da plasira neko. Kad te pare plasira drugome, to su ovi krediti o kojima vi govorite, ona mora da zaračuna kamatu koja će sigurno biti veća od ove kamate koje daje vama kao štediši. Jer na toj razlici oni žive. Banka nema svoje pare, kad kaže banka mi. Ne. Banka ima depozite onih koji su stavili pare u banku. Šta se desilo sa kamatnim stopama kod nas? Prvo imamo referentnu kamatnu stopu koja je tokom ubaranja inflacije, znači unazad ovaj period jače od godine, podizala referentnu kamatnu stopu koja je, kad je počela inflacija, tamo bila 1%, danas je 6,5%. Znači 5,5% poena je poveća. Šta je cilj toga bio? Cilj toga je u stvari bio da se smanjuje tražnja za kreditima. Jedini način da oborite inflaciju je da smanjujete tražnju. Znači da imate što manje novih kredita. Ali sa povećavanjem kamatne stope povećale su se i kamatne stope ovima koji su već uzeli kredite. To je ovaj slučaj. A s druge strane, banke su po meni, i banke su tu podizale kamatnu stopu i došla je do tog smanjivanja kreditne aktivnosti, ali još uvek je u plusu. Smanjeni su uglavnom ovi gotovinski krediti i tako dalje. Ali šta se nije desilo na ovoj drugoj strani? Banke su vrlo malo podigle ovu kamatnu stopu na depozite, na štednju. Osnov pozitivnog rezultata banaka je pre svega u tome što je ovde nastala razlika. Između te dve kamatne stope. E sad, pitanje, da li će se ove kamatne stope na kredite smanjivati? Hoće. Hoćemo li doći na 2,67 kako je bilo pre svega ovoga? Ne. Moram da odgovorim negativno. Zašto? Zato što smo izašli iz faze koja je trajala, sad bi morao da pogledam tačno godine, ali deceniju je sigurno trajala, možda i više, niskih kamatnih stopa. Podsjetimo se da je bila nulta kamatna stopa. Podsjetimo se da je Švajcarska centralna banka imala negativnu kamatnu stopu. Ako držite pare u banci, morate da platite banci da vam drži pare. Tog perioda više nema. Zašto? To je bio period obilja novca, kad je besomučno štampan novac koji je završio gde je završio. Jasno. Jel tako? Toga više neće biti. Ako želimo, ne mi, nego globalni finansijski sistem, da uspostavi ravnotežu. Dakle, možemo da kažemo, inflacija treba da se vrati na nekih 2-3% i kamatne stope mogu da budu još jedno 2-3% gore. Govorim figurativno, uslovno,
i da se onda to stabilizuje kao što je to bilo pred nekog perioda. Znači, perioda niskih i nultih kamatnih stopa neće biti. Neću sad da vas držim, jasno mi je to, ali ajde, ne moramo biti ni u potpunosti tačni do procenta. Ako bude ove projekcije o kojima govorite, rast bude na 3, padaju kamate, šta nam je sad kamata za 24. Ajde, možda je rano, za 25. za stambeni kredit. Kako se kreću? 3,5%. Koliko? Pa to morate bankare da pitate. To je sad od banke do banke. To nije baš tako. Dakle, imamo... Dobro, oni će se sad tu utrkivati ko će kako pa, naravno, da se porom vrati naravno, sa ovim. Tako da ja ne mogu sada da kažem bit će toliko i pa toliko. Pa ne, jel se vraća sa ovih 5 na bar 3,5, 3,7. Rekli ste, nema ovih od 2,5, 2,7. Dakle, da bi se referentna kamatna stopa koja je benchmark, što se kaže, vodeća koja daje signal u kom pravcu treba da se ide, ona može do kraja godine da počne da opada, sve zavisi šta će se dešavati. Znači, mi moramo da razumemo jednu stvar. Inflacija je opasan fenomen. Podsjetit ću. U Americi su počeli da slave da je već oborena inflacija i da imaju situaciju takozvani soft landing. Da je već stvar gotova i da treba da počne sa obaranjem kamatnih stopa. Vratilo im se u januaru, sada inflacija je otišla 0,2% gore. Dobro. Znači, moramo biti jako oprezni sa obaranjem referentne kamatne stope, koje je signal bankama šta da rade. Mora da se stabilizuje potpuno situacija, da inflacija bude dovoljno na niskom nivou, da se kaže, e sad idemo sa obaranjem. Nestrpljenje tu nije dobro. Loš saveznik je nestrpljenje. Strpljenje i kad dođe trenutak za to, doći do obaranja referentne kamatne stope, koja može onda da povuče i kamatne stope. To je moje mišljenje. A što nam gorivo poskupljuje svake nedelje? A priča sa gorivom, to je... To je za drugu emisiju. Ali to se vrti, koliko sam video, sve 1-2 dinara gore dole od nedelje do nedelje. To je na tom nivou. Ni to se neće vratiti... Na onih 120-130 kad smo vozili pre... Ništa se ne vraća na tre godine i po dve kako je bilo. Inflacija pegla propuste koji su napravljeni sa velikim štampanjem novca. Da se razumemo, svetska inflacija ova koju smo bili izloženi, ona je izazvana prevelikim štampanjem novca u Americi. To je... 30.000 milijardi je samo za vreme korone ubačeno. I šta ćemo sad? Gde je to? Pa i kod nas je. Efekti se prelivaju. Svetska privreda se preliva. A onda su nastali novi monopoli u doba pandemije, na toj osnovi. Imamo u farmaciji i da ne ulazimo sad u... Jasno, znamo svi kako je bilo. Pa znamo svi kako je bilo, tako da, to je tu prisutno. Svakako danas je jedna doza prazničnog optimizma kod vas, ja? Lepo vreme je danas. Hvala vam puno na ovim informacijama. Hvala i vam.